Za mene su ljudske potrebe seks, droga i rock'n'roll. Seks, droga, rock'n'roll. Ubojali nekom drugom usta preko nekako. Financije. Da sam mlađi. Ljudske potrebe je da bende su budnice. Novac. Neki instinkti. Posao. Hrana. Ljubav. A koja je to televizija? Pa ljudske potrebe, treba čovjeku, ako nešto treba neđe da ide, to su ljudske potrebe, znači, ako može da ide, možeš. Pa isto tako, kad ustaneš u fiziološke potrebe i tako dalje, jel tako, pa da imaš neku egzistenciju i tako dalje. Pa na prvom mjestu novac. Kako? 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 Novac! Ono što obezbeđuje neke normalne uslove za život ili minimalne, ajde. A drugo su kulturne, obrazovne. Osnovna potreba je da jede. Jelo, piće i ostalo mi tako prevladavaju da ne mogu što da radim šta drugo. Za rakiju da treba. Neka pomoć pomaže, neka je što će da. Da budem zdrava i živa. Pičku materi. To je to. Save me!